Dobro je, ajde. Ali ne, to je da postati. Ulaze možete. Ja, svi možete, prataj. Evo, skači, ajde. Hoću ja ići ovo pristići u stvar. Ja, manje ne se ti. Da. Pa ja moram da pa ja moram da se sluša i nije tako. Pa da on poveća, vi. Nisu najavljivali, pa neće. Da, moramo ih tužiti. Helije u reći, da. Ne, jedan kada prije, kada koji idu. Snime isto kako prije. Isto, ja mislim sada je donijeti ima, da neće kada da. Čijat. Čuješ? Pravo je ovo, nema govora. Nije trudio. Ovo je varki. Ovo ima to pravo. Je. On čeka pa se uzmemo za meni rekao upravo. Pusti radu, usavršuje svoje stvorenje i pronalazcima ljudskog roda na divan način obznanjuje svoju veličinu i dobrotu. Udijeli molimo te da svi koji se budu služili vodom iz ovoga vodovoda, što će ovuda teći, svaki prema svojoj potrebi, spoznaju tebe, izvor vode žive, od koga neka crpe vodu, što struju život vječni, po Kristu, Gospodinu našem. Ne mogu ja i potkao od toga da vas. Sve do to ide ko natrag. Neće oprećeš. Malo gore ono selo, aj. Evo Argentina kamera se potvara. Šta je Argentina, mi sve smo neko. Ja,